dobro. Momak neće ovo brojiti. Pisač športu na golo kolno. Opusti se. Još jednom strelati. Maksimalno se opusti. Ništa. Ništa, evo mene gleda. Dođe mu tvoj. Da te probaš. Bilo ti je po rukama, rez, je. Jedan bod. Je, ili puta. Jedan je. Jedan. Aha, pa mi jebim se na vrata. Pazi, usećete uposliti, to je fin. Rukavica, ništa. Dva, ja. Ništa. Čekaj! Bravo, momak, prvi rez. Ovo je dužini, koliko se može... Ne znam, ovo je 7 minuta. Tvoj bod. Onda može. Tvoj bod. Mislim da do 10 minuti može na YouTube. Ništa, rukavica. Dobija se, jedan sjećiva gore, 3-2. Wow. Momak, dozvoli da pravila, ja. 3-3. Opa, 4-3. Kada ti isto u fintu 3 puta. A ne znam vidi, ja možete vidi jer... Evo ne će biti ništa. Stop. Ništa, prekid. Na novu. Je. Dobija, 5-3.